Fudbaleri Slobode Point okončali su sezonu ubedljivom pobedom na nejakom ekipom Smedereva, koja je već odavno izgubila svaku šansu da očuva superligaški status. U igri sa dva potpuno različita poluvremena sve vredno videli smo u prvom. Pre početka meča navijači su odabrali najboljeg igrača u minuloj sezoni. To je sasvim zasluženo fudbalski doktor Predrag Ranđelović. Centarforu Slobode navijači su uručili prigodne poklone, ali ga i zamolili da odloži odlazak u penziju i makar još 6 meseci bude deo ovog tima. Takođe, pre početka meča atletskom stazom prodefilovale su sve mlađe selekcije Slobode, praćene burnim aplauzom svih na Užičkom gradskom stadionu. A dole na terenu počelo je silovito. Krstić je već u 4. minutu zatresao mrežu, ali ovaj pogodak poništen je zbog ofsajda. 2 minuta kasnije Ranđelović ne pogađa mrežu posle odličnog centaršuta Vasilića. U 10. minutu Krstić odlično prolazi po levoj strani, centrira Ranđeloviću, a ovaj sa 5-6 metara loše zahvata u loptu. U 12. minutu Ranđelović je bio mnogo prisebniji, međutim ovu loptu odličnom intervencijom u korner izbacuje golman gostiju Živković. A onda sledi goleada, Vasilić u 17. minutu proigrava Tijaga, a Brazilac posle dobre solo akcije matira Živkovića. Tri minuta kasnije na semaforu je već bilo 2:0. Ovoga puta dobitna je bila kombinacija Tijago Krstić-Ranđelović, 17. pogodak u sezoni za centarfora Slobode. Jedino vredno pomena gosti su napravili u 23. minutu. Veteran Živković raspalio je po lopti sa ivice 16-terca, a Ranković je matiran za 2:1. Sloboda je odmah uzvratila preko Ranđelovića koji postiže drugi pogodak posle asistencije Gojkovića. U 37. minutu svoje šut oprobali su Pejević, a zatim i Knežević, ali je golman gostiju sigurno intervenisao. Tačka na ovaj meč stavljena je u 43. minutu. Pejović prigrava Ranđelovića, ovaj petom pronalazi veoma dobro Krstića koji rutinski prosleđuje loptu u mrežu Smederevaca za konačnih Sloboda Point Smederevo 4:1. Drugo poluvreme nije bilo vredno pažnje što se igre i šansi tiče, ali jeste svakako kada je u pitanju sjajno navijanje sa istočne, južne i zapadne tribine Slobodinog stadiona. Navijači su kao i uvek pokazali da su jedan od najjačih segmenata Slobode. Videli ste i sami, evo ja otkad sam mesec i po dana u Smederevu, ovo prvo poluvreme nije bilo odgovorno od strane mojih igrača. Sigurno da u tom prvom poluvremenu su dešavale neke čudne stvari, jer dobiti 4 gola i još 400% šanse nije normalno. Pred samo 3-4 dana protiv Partizana, Partizan mi je dao 2 gola i imao je još jedno 2-3 polu šanse. Ovo, kažem, prvo poluvreme za mene nije bilo kako treba. U drugom poluvremenu normalno ekipa Slobode posle visokog vodstva stala malo, prikočila i utakmica je završena istim rezultatom kao i na poluvremenu. Mogu da kažem da sam zadovoljan sa mojim radom u Smederevu u ovih meseci i po dana i sve osim ovog prvog poluvremena je bilo na visokom nivou. Mnogo teška situacija u klubu. Vidjet ćemo šta će biti dalje. Ovo je bila moja poslednja utakmica na klupi Smedereva. Čestitam mom kolegi na zasluženoj pobedi, čestitam takođe na jednoj fenomenalnoj sezoni, iako to moj kolega radi već godinama tako i želim mnogo uspeha u nastavku sledeće godine. Složit se sa kolegom da je utakmica bila takva da se dešavalo sve što dešavalo se u prvom poluvremenu kad je Sloboda krenula. Mi smo imali želju da rešimo utakmicu što pre, da Ranđelović postoji neki gol. On je to i uspeo, baš smo volili pre svega utakmice, nije imao nikad taktički značaj, imali smo želju da, tako smo i pravili koncepciju, da igrači se igraju za njega. Međutim, povredio se, postigao je 2 gola u tom poluvremenu i to mu nije bilo dovoljno za prvog strelca. Složio se s kolegom, znači igrači prazni posle godinu dana, Smederevo je ispalo iz lige, moji igrači ponavljam već su na odmoru 10-15 dana, jednostavno to je onako već opuštenija varijanta i imali smo taj bljesak na Marakani, tako da najbitnije je da smo ostvarili još jedan uspeh, da smo ponovili uspeh od prošle godine i da
onako možemo mirni i zadovoljni da odemo na odmor. Pobjeda na Smederevom kruna je još jedne uspešne sezone koju Sloboda završava na odličnom 5. mestu. Ovu sezonu obeležilo je rušenje neugodnih tradicija. Po prvi put pobjede na Čairu i Marakani, kao i bod na Novosavskom Karađorđu u sezoni za ponos Slobode i Užičana, sa željom da se Sloboda naredne sezone nađe na fudbalskoj mapi Evrope.